Evo, imamo ovaj doček. Koga sam vrlo? Da, mi se ne znam, Ne znam, nikad. Šta ćemo pitati? Pa Jameson ti sponsor, šta? Pa da, da, ali ima tu i drugih. Ima ovaj Sokić Jameson, aj probaj, njoj daj Sokić ovaj. Sokić. Sokić. Ima 5% alkohola Sok. Mislim da je to ovaj. Da, vi se ne znate, a Lončar je jedan od naših gostiju koji je bio najviše puta skoro. Buro, znaš kak je prvi podcast naš izgledao? To je bio onaj stari podcast, još onaj audio što sam vodio, da, da. Čovjek mene nazove i kaže, e, kada bih ti snimio podcast, a to ono, ne znam, prije 8 godina, 10. Ja rekao, šta ti je to podcast? Veli, to ti mi stavimo diktafon i mi pričamo i ljudi nas na netu slušaju. Ja rekao, ti stvarno si bolestan u glavu, ne? Kaže Ratko, ne, ne, to ti u Americi. I došao ja kod njega, što je bio u Trnskom. Da, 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 ali su fino se cugali. Da, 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 fino se cugali. Dve boce Gentleman Jacka popili, da, napili se kod deva. Ja došao s putovanja iz Amerike. Izbili se kod guzi. Još je rekao podstanar s djecom, kao izađite van, da mi možemo miru snimiti. I ovaj stavi mobitel, stari neki, jedno 3 sata smo kenjali, ko foke. Ima to i danas neke na YouTube-u, da, da. Ima, ima. Aj bok. Na YouTube. Na YouTube još negdje, možda. Piše, a nije ti još tad bio, znaš tad još nije bio ni Disney, ni Spotify, negdje. Ništa, mislim da je bio, piše Podcast 27, ono neke. iTunes nisam imao iPhone, pa sam onda stavio na nešto. Nemoj mašinu, da. Alternativno tome, aj, žeže. Ovo ti je enigma, ovaj. Aj bok. A? To nisi nije promijelo, okej. Okay. Osim kave za ovih. Kad sam bio? Pa ima godinu, da. Bio si, da, tada, a bio si nešto ranije, tetovirao si ovaj onaj pazuh. Kad smo išli iz, u Hong Kong ili iza Hong Kong? Da, ti Martinoš nisi bio, on si tetovirao pazuh. To ti live. U live, da, aha, najbolniji ovaj tetovaža je te u live. Kaže ovi fake, kao, da, montirate. Da. Ja si mislim, znači ovaj mi tetovirao živo, vi će montirate. Ja rekao, Buras, dođi tu da ti montiram jednu za uho, da vidiš kako ne boli. Ali ne treba dovesti sve te koje, znaš, kao montaže, treba njega dovesti da se tetovira džabe i smo pazuha. A kad smo se vozili u Slavonski Brod i kasnimo na emisiju, kak se zvala? SBTV? Klopka. Da, da, da. Kasnimo, mi vozimo se 307 u Panameri, 308, 309. Da, čovjek vozi 300. I Ratko kaže, evo, vozimo se prek 300, doćemo, znaš. Sad si piše neki post i čovjek mu kaže, lažete. I ja uzmem da, mobitel. Da, lažete. Lažete da se vozite 300. Ja mobitel i snim. Da, na sad 300, Ratko, i kaže, evo, ne lažemo. God staviš na internet, ne znam, ja hodam u Americi, frajera propuce ispred veren zgut. Znači, frajer ovo rupa hoda, ono, dub, dub, češ. Ja rekao, evo, da vidite šta je Manhattan, nema šanse, to nije istina, ne bi on hodao. Ja rekao, jebem ti mater, tu sam, snimam ga, znači, live jebem ti mater. Ne, nije tak, lažeš. Pa je, ali to baš sad se me dobro sjetio, to kad se tetovirao isto bilo kao lažna ovaj... Kako se zove tinta, ono nešto, ili lažne uređe. Lažne igle. Da, lažne igle. Da ga ne boli, da može pričati. Kuške gluposti, ono, jeve te. Kako se zove ovaj kaj sportski fura? Aha, los. E, a njegov stari mi je ovaj nadzornik u lovu bio i di sam faks rješavao i sve. A. Kaže on meni, ma me je glupi sin, niš ga ne zanima, na nekoj internet televiziji radi. Ja rekao, ko je jebote, daj, pa ovo je neki inkuba... Ja rekao, ma jebeš me, ko je? Ja prasu sve. A ovo je sere, zajbancija. Ja rekao, pa to mi prijatelj isto, ono, sinke, Ratko, da, tam je on, kao. Ja prasu smijeh, ja rekao, evo, a stari mu ono, stara škola, nešto, da, legendalno, trebate, umru sam od smijeha. Ono, kaže, ma joj, uopće ga nič ne zanima, to, ono, i sad je kao, na telki. U ovoj seriji Mandalorian, ne znam kako se to zove, to sam već bio pričao nešto. Napravili su green screen koji je u biti nije green screen, nego je nekakav LED. Kamera gleda u to i njoj je kao green screen, a njima je stvarno slika. Aha, da nije kao nije, samo zeleno plasma. Da, a oni imaju feeling ko da je... Ko da se dešava. Malo je lošija slika nego što je izlazna, ali... Ali mi je lakše glumiti. Lakše im je glumiti, ono. Jer nekim scenama je prekompleksno glumiti ako ne vidiš baš ništa. Je. Baš aligatora da skače za vrata, a ono iza golf teren. To se najbolje kuži, vodim stane film kada voze auto iza ono, planine se miču, znači ono. Frajer skreće, a auto i dalje ovo. Je počeo sam gledati ove Bondove stare, onda kad voze auto, priča s njim ovako, vozi zada, Bog te pomiče se, jebate. Alo, još ga ove jebe, daj više skreći da se vidi da voziš. Ti Martan, reci kada idemo. Moram pišati ovo prije tog, mikrofon isključen.
Mikrofon. Prošao sam te škole, već sam ja u ovom svijetu. Naučio sam! Ići strati s mikrofonom, to je već. To se zgadi on kojim prisluškuje.